Zdravo svima, danas smo u domu Ognjena Stojanovića, najuspešnijeg srpskog reprezentativca u triatlonu i generalno jednog od najuspešnijih triatlonaca na našim prostorima. Zdravo Ognjene. Zdravo Nikola. Hajde ovako da nam se pre svega ti u nekim kratkim crtama predstaviš ljudima koji nas gledaju. Ja sam Ognjen Stojanović, triatlonac. Triatlonom se bavim od 2005. godine, tako da punih 18 godina, uskoro će biti 19. Pre toga sam se bavio plivanjem 10 godina, znači od 1995. krenuo sam da plivam sa 5 godina i ja mislim da to uopšte je nešto što je možda i najbitnije gledalcima da čuje. Da. Da li pre svega možeš za one koji ne znaju da kažeš šta je triatlon i kako i kada si se ti odlučio za ovaj sport? Pa znači, triatlon je olimpijski sport koja sadrži tri discipline, od plivanja, vožnje bicikla i trčanja. Redosled uvek isti, znači uvek se kreće trka sa plivanjem, potom se vozi bicikli, a na kraju se trči, znači redosled je nepromenjiv. U programu olimpijskih igara od 2000. godine od Sidneja, što je inače mladi sport, pošto je tek od 1989. zvanično je osnovana, znači Svetska triatlon federacija. Triatlon je specifičan sport iz razloga zato što je veoma popularan kod rekreativaca, znači praktično su rekreativci su u bazi čitavog sporta i možemo ga podeliti u neke dve branše. Jedan je, da kažemo, olimpijski triatlon, gde spadaju sprint i olimpijska distanca, a drugi je ovaj, da kažemo, dugački triatlon ili ovaj long distance, u koji spadaju polu Ironman i Ironman distance, koji su im najpopularniji među rekreativcima. Da, super. Ove godine si generalno postigao značajne uspehe, odnosno rezultate u svojoj profesionalnoj karijeri. Možeš li da mi izvučeš par momenata iz ovogodišnje sezone na koje si posebno ponosan? A kasnije ćemo pričati o tome šta je doprinelo da ova 2023. godina bude najuspešnija u tvojoj karijeri. Pa tako je, da. Ja bih ocenio u prethodnu sezonu 2023. kao najuspešniju u mojej karijeri. Na većini trka sam postigao neke svoje, da kažemo, zacrtane ciljeve, što je, naravno, na kraju dana i najbitnije. Kao rezultate koje bih izdvojio, svakako su to 6. mesto na evropskom prvenstvu na Ironman 73 distanci. Ironman 73 je inače polu Ironman, ali zvanično se zove Ironman 73, pošto je to 73 je broj milja koje sadrži polu Ironman. Potom 19. mesto na svetskom prvenstvu, isto u polu Ironmanu, potom 4 podijuma na Challenge i Ironman 73 trkama. To su 3 druga mesta i 1 treće mesto, tako da blizu su bile te pobjede, ali očigledno ću morati još da se strpim za svoju prvu pobjedu na tim velikim takmičenjima poput Challenge, Family trka ili Ironman 73 trka. Bilo je tu nekoliko pobjeda na ovim, da kažem, regionalnim takmičenjima poput EN3 Beograd trke koja mi je veoma draga, potom No Limits Montenegro u Podgorici koja mi je takođe veoma draga trka. I možda bih izdvojio još 9. mesto na trci Ironman Florida, gde sam završio za 7 sati 58 minuta. Što je, da kažem, bio jedan od nekih ciljeva za koji sam zatrtao za ovu sezonu. Sjajno, sjajno. A reci mi, kako izgleda jedan tvoj tipičan trening dan, odnosno uključujući plivanje, biciklizam i trčanje? Prosto koliko vremena posvećuješ svakom segmentu treninga i koliko traje sezona jednog triatlonca uopšte? Evo, danas ćemo snimiti te neke treninge, plivanje, vožnje i trčanje, pa ćemo možda dati uopšteno neku sliku kako izgleda jedan dan profesionalnog triatlonca. Naravno, taj dan zavisi i od samog dana u nedelji i od perioda u godini. Ja se trenutno nalazim na početku pripremnog perioda, tako da su treninzi još uvek, da kažem, uvodni, nisu još veliki, nisu intenzivni. Tako je, izvini što te prekidam, samo da kažem gledaocima, prosto ti si relativno skoro, ako ne grešim, završio sezonu, imaš kratku pauzu i sada se već pripremaš za sledeću, odnosno već u treningu za sledeću sezonu. Da, tako je. Znači, sa Ironman Floridom sam završio prethodnu sezonu, imao sam dve nedelje pauze, to mi je, da kažem, jedina prava pauza u toku godine, znači gde dve nedelje ne radim ništa, i pre nekih desetak dana sam krenuo lagano sa priprema za narednu sezonu. Tako da, kao što sam napomenuo, sad sam u tom nekom uvodnom periodu. Pa neki klasičan dan, ako bih izvukao, da kažemo šta je najčešće kod mene, to je plivanje ujutru, uglavnom pola osam. Trening traje od sat do sat 20, rijetko sat i po, potom dolazim kod kući, doručkujem, lagano se spremam za vožnju bicikla. Ta vožnja bicikla traje od 2 pa do 4 sata, u zavisnosti od dana, od perioda godine, od toga da li imam trku blizu ili je malo dalje. Potom toga ručak, zatim odmor, nekoliko sati traje taj odmor, ne spavam naravno dugo, ali ležim sa familijom, sam kod kuće, sam, znači jednostavno, da kažem, punim baterije za treći trening koji je trčanje, koje uglavnom radim, da kažem, predveče ili kasnije posle podne.
I manje više se tim završavam trenažni dan, posle toga sledi naravno večera, priprema za odmor, za spavanje i aha, znači, sutra sve isto. znači ovaj, taj neki deo odmora između biciklizma i trčanja je zapravo taj neki tvoj deo za opuštanje, odnosno vreme sa porodicom na neki način. Pa jeste, jeste, da. Mislim, vi kada trenirate tri treninga dnevno, iz dana u dan, mislim da je skoro i nemoguće bez tog nekog odmora u toku dana da se održava. Na neki da način kuliranje. Pa da. Punjenje baterije, znači pre svega jeste. To je oporavak od ova prethodna dva treninga i što ti kažeš punjenje baterije za taj treći trening, jer mislim da samo noćni san, odnosno noćni odmor, bez tog dnevnog, kada se trenja tri puta dnevno, mislim da nije dovoljan. Jasno. A kako se nosiš sa izazovima prelaska iz jedne discipline triatlona u drugu tokom trke? Koja ti je omiljena faza i zašto? Pa znači, to se zove tranzicioni, da kažemo, period od plivanja ka vožnji i od vožnje ka trčanju. Je nešto što je zaista specifično za triatlon i što je praktično najveća prepreka i najveći izazov novim takmičarima koji, na primjer, dođu iz biciklizma, iz trčanja ili iz plivanja, pošto nisu navikli, nisu trenirani na taj način. Tako da, vrlo često se dešava da vrsan trkač, koji je atletski veoma spreman, nakon vožnje nije sposoban dobro da trči, upravo zbog toga što nije utreniran da trči nakon vožnje bicikla. Tako da, svako što si rekao, te tranzicije su dosta stresne, ali, mislim, kao i sve zatreniramo za to jako puno spremamo i, naravno, meni sad, koji mi ulazim u skoro 20. godinu bavljenja triatlonom, 19. je postala rutina. Znači, ne mogu da izvim da mi je to nešto posebno teže nego bilo koji drugi deo segment ove trke. Aha, eto, za možda gledaoce koji ne znaju, inače, kao što si rekao, ta tranzicija je veoma specifična, ne samo zato što se ti između jedne discipline odmah prebacuješ u drugu, već postoji ona faza gde ti zapravo moraš i da se presvučeš i da pripremiš svoju opremu da pređeš u sledeću, da kažem, u sledeću disciplinu, što isto može zapravo da mnogo prosto zadržavanje tu može da utiče na rezultat. To je četvrta disciplina triatlona, tranzicija, i tekako može da se izgubi trka. Tako tu. Je. Što kažu, ne može da se pobedi tu trka, ali može da se izgubi. Mislim, mi smo već odavno su triatlonci našli sve moguće prečice da ta tranzicija traje što kraće. U suštini imamo taj, to se zove triko, praktično dres za trku, u kojem i plivamo, i vozimo, i trčimo. Tako da nema preslačanje u pravom smislu te reči. Ali naravno, vi kada završite plivanje, imate plivačku kapicu, naočare plivačke, ponekad plivačko delo koje je hladna voda, tako da u toj tranziciji treba što brže da skinete to sve i stavite u kutiju. Da. Da stavite brzo kacigu, uzimate bicikli, krećete, skačete na bicikl i sprinterice, odnosno patike za vožnju bicikla, se nalaze već na biciklu, podešene su. Tako da kada skočimo, ubacujemo noge u njih i odmah krećemo. Tako da brza tranzicija možda traji 30 sekundi, ne više, što možda za nekog ko nije u tome izgleda jako čudno, ali jednostavno upraksani smo. Da. Nakon vožnje se skida kaciga, ostavlja se bicikl, kaciga se stavlja u kutiju, obuvaju se patike, na ovim dužim trkama, znači polu Ironman i Ironman, da nije baš svaki sekund toliko bitan u tranziciji, naravno oblačimo i čarape, jer trčanje polumaratona ili maratona na bosu nogu nije baš udobno. Da. Tako da tu ima oblačenje čarapa, neko stavlja sat, neko ne, naočare za trčanje, ali tu tranzicija ne treba duže od minut i po minutu, zavisno od toga koliko ima da se trči, jer naravno svaka trka je specifična, negde mora se trči samo 50 metara, negde se trči čak 400-500 metara, tako da to su neke recimo pojedinosti specifičnih trka. Da, pretpostavljam da generalno na trkama kao što su Ironman viđamo i one koji se za 30 sekundi prebace na sledeću disciplinu i one kojima to traje, kažemo, minutima. Tako da, po 6-7 minuta. Rekreativci neka znaju i po 10 minuta, oni se čak i preslače. Što je sasvim biciklistički dres, trkački dres, ali naravno oni ne rade na rezultat. Tu trku da bi završili 2 minuta brže nego jednostavno da bi postigli cilj, što je završavanje. A reci mi, kako održavaš mentalnu snagu i motivaciju tokom dugih treninga i intenzivnih takmičenja? Postoje li određene tehnike koje primenjuješ? Pa, taj deo mentalne, da kažem, ajde snage ili što mentalnog aspekta, psihološkog, ja mislim da to dosta individualno, da smo svi nekako različiti i da, mislim, ja generalno od malena, od kada sam krenuo sa plivanjem kao mlad, sam uvijek imao visoku intrinzičnu motivaciju, znači unutrašnju motivaciju, nije niko morao da me motiviše ili da me tera, niti sam morao da tražim neke posebne motivacione motive da me guraju kroz trening, znači jednostavno ta želja za postizanjem određenih rezultata je ono što me gura i ja mislim da u suštini svega je ljubav prema sportu. Znači ja zaista volim i da plivam i da vozim
i da trčim, tako da ja mislim da to najvažnija stvar koja me održava ovolike godine u ovom sportu. I u suštini sve češće dobijam pitanja još koliko dugo planiram da se bavim triatlonom. Ja uvijek odgovorim da dogod sam motivisan, dogod radim to s ljubavlju i dogod uživam u tome, ja ne vidim zbog čega bih prestao. I ako se ta vatra, kažemo, nazovimo, ugasi, to će vjerojatno biti prvi znak da je možda vreme da razmišljamo o prestanku profesionalne karijere. Dakle, prosto u prevodu hoćeš da kažeš da se osjećaš već ostvareno na neki način u sportu i da dosta doprinosi i to što si sad. Ne, mislim da imam i takako dobru količinu ciljeva da postignem u koje verujem i ka kojima idem. Sad, naravno, šta će biti od toga, vreme će reći. Hvala ti. A kao što si rekao, evo, ove godine si prvi put završio full Ironman trku. Eto, reci nam prvo nešto o toj trci, kako si se tamo, kako je bilo čitavo to putovanje do te trke i za vreme trke. I u kom trenutku ti je bilo najteže na samoj trci i kako si pregurao taj moment? Jeste, znači ja, isto također nije tipična stvar da sam posle toliko godina triatlona tek sad završio prvi Ironman, ali neko to je bio dugoročni plan još kada sam krenuo da se bavim, da jednostavno sve ide u svoje vreme. Znači, veliki cilj do pre dve godine, tri su mi bile olimpijske igre, i tek na kraju 2021. godine sam se u suštini fokusirao na duge distance, što su pol Ironman i Ironman. A naravno da bih bio sposoban da završim Ironman na nivou na koji sam ja želio i koji želim, morao sam, što bi se rekao, da diplomiram pol Ironman, za koje mi je trebalo nekih godina i pol do dve godine da se ubacim, da kažem, u tu rutinu dugog triatlona, da se telo adaptira, da se glava adaptira, da jednostavno muskulatura se adaptira, dosta ima drugačijih segmenta u odnosu na kratki triatlon, pošto mi vozimo drugačiji bicikl, drugačija pozicija na biciklu, tako da ima mnogo faktora koji su različiti. Što se tiče, da kažem, priprema i same trke, pa negde specifične pripreme za taj Ironman sam krenuo u drugom delu sezone, jer sam, u suštini sam planirao na kraju sezone ili pred kraj sezone da uradim jedan Ironman. Imao sam malo poteškoća s obzirom da sam prijavio, to je da je plan bio Ironman Izrael, međutim zbog rata koji je nastao tamo, ta trka je otkazana, tako da u suštini u posljednji moment sam morao tražiti alternativu istog vikenda, što je bila Florida, u Americi. Tako da to logistički je bilo malo stresa, ali ništa na čega nisam navikao, jer zaista kroz sve ove godine jako puno sam putao, jako puno trka sam radio van Srbije, van Evrope i te tako neke stvari mi ne padaju toliko teško. Tako da stigao sam u Floridu zdrav, spreman, što ja mislim da najbitnije kada pričamo o preduslovu za dobre rezultate, a na samoj trci je manje više sve prošlo kako sam i očekivao, jer trka koja traje 8 sati zaista postoji jako puno faktora koji utiču na vas i jako puno stvari koje mogu da pođu po zlu, hajde tako kažemo. Jednostavno, ne postoji savršena trka na Ironman distanci, ni na pola Ironman distanci, ni na olimpijskoj. Tako da nisam imao nekih većih malera ili loših stvari koji su mi se desile, koje je bilo naravno par segmenta koji su me možda malo izbacili iz takta u datom momentu. A sad kada bih morao da izvojim najteži deo, pa teško je reći, mislim, to je, nije ravna linija ili, da kažem, linarno, znači i u toku vožnje sam imao nekoliko težih momenta kada se, na primjer, grupa rasipa, kada se vija, kada se ide pun gas u sred trke, da bi se spojilo. Na trčanju, naravno, s obzirom da je već 7 sati u nogama, je možda se upisati vjerojatno kao najteži osjećaj, najveća kriza, jer sam maraton je zahtevan, a trčanje maratona na 7. satu ili 6. ili 8. je zaista neka posebna vrsta napora. Tako je. Ali, kao što sam rekao, došao sam veoma spreman i ono što je isto bitno, mislim, mentalno sam bio spreman, tako da nije mi se ni desilo ništa što nisam očekivao. Znao sam da će biti naporno i progurao sam te teže momente, ali generalno ne mogu sad izvojiti da je taj Ironman bio nešto višestruko naporniji od nekih drugih trka. Znači, svaka trka je na svoj način zahtevna. Da, da. E sad, inače, pomenuo si tu razliku između, da kažem, olimpijskog triatlona i, evo recimo, primjera radi full Ironmana, odnosno Ironman trka, koje prosto ne spadaju, da kažem, u olimpijski sport. Pa postoje značajne razlike između olimpijskog triatlona i takmičenja poput Ironmana. Obzirom da si postigao značajne rezultate i u sprintu i olimpijskim, odnosno srednjem i dugom triatlonu, reci mi gde se danas pronalaziš u triatlonu i kako sebe vidiš nadalje u tom sportu? Pa da, postoje velika razlika i kao što sam rekao, znači ja sam do 2021. do olimpijskih igara u Tokiju, koje sam propustio samo jedno mesto, kvalifikaciju.
je samo je fokus inače, bio... Inače, veoma specifična situacija, se zove način na koji si propustio, da kažem, tu priliku. Pa jeste, malo bila lošija sreća, ali to su neke stvari koje mi kao sportisti ne možemo da kontrolišemo. Za mene je najbitnije da znam da sam bio spreman, da sam imao nivo za te olimpijske igre i neko... Nakon svega, nemam ni neku, da kažem, prazninu što nisam otišao. Naravno da bih volio da sam bio tamo, ali samo to saznanje da znam da sam imao nivo da se takmičim i završim možda negde u sredini je neko dovoljno za mene. Znam da ono što sam radio je imao neku pointu i svrhu. Tako da, da kažem, od 2020 do 2021. iako sam uradio par polu Ironmana, oni su bili, da kažem, više kao neka sporedna stvar. Sav fokus je bio na toj olimpijskoj distanci i na sprintu. A tek od 2021. sam se, da kažem, lagano prebacivao na ove duge distance. I sad u ovom momentu, naravno da sam i mnogo spremniji i pre svega motivacija je mnogo veća ka tim polu Ironman i Ironman trkama. I to je nešto gde su mi trenutni ciljevi i na čega su mi fokusirani. Iako i dalje volim da uradim po neku sprint ili olimpijsku trku, ali jednostavno ne fokusiram se za njih i trening koji radim jednostavno nije uperen ka sprint distanci ili olimpijskoj distanci, već ka ovim dužim distancima, jer jednostavno na nivou u kojem se nalazi trenutni triatlon gde je konkurencija zaista visoka kako na kratkom triatlonu, tako i na dugom, vi ne možete da budete, što se kaže, sa dve noge na dve strane, znači mora da bude fokus na jednoj stvari ako želite na svetskom nivou da se takmičite na, to je da težite ka vrhu. Jasno, jasno. Eto sad si pomenuo, da kažem, i tu neku razliku, ne samo u tome... u tom načinu na koji se, da kažem, trenira i priprema za olimpijski, odnosno sprint i trke kao što su Ironman. Ne znam da li ćeš se složiti, ali da kažemo da rekreativci na neki način prosto, pa eto da se izrazimo, se pale na taj Ironman i prosto mnogo je, da kažem, više, mnogo veća je senzacija učestvovati i takmičiti se na Ironmanu nego na nekim, da kažem, olimpijskim, odnosno ovim sprint triatlonskim distancama. A jednom prilikom si ti sam pomenuo da si značajne rezultate postizao i u olimpijskim, da kažem, u olimpijskim distancama, ali su rezultati bili, da kažem, manje propraćeni nego ovi sada u Ironmanu. Pa jeste, to je jednostavno takva je situacija još od... Tako pražemo začetaka triatlona, jer u suštini prvi triatlon koji je ikad odrađen je bio na Ironman distanci. I jednostavno, te brojke Ironman distance koji je 3,8 km plivanje, 180 km vožnje i potom 42 km trčanje, odnosno maraton, je nešto što ljudima, kako i u samom sportu, tako pre svega i van sporta, medijima i ljudima koji, da kažem, prate sport, je nešto wow. Znači, toliki kilometri, kako je to moguće? Jednostavno, oni ne mogu da pojme da je moguće da neko ko se ne sprema 30 godina za to može da završi trku. A u realnosti vi imate takmičare koji nakon samo par godina treninga, nakon što su ceo život sedeli u kancelariji, završavaju te trke. I ja uvek se šalim, i ta medijska propraćenost ka Ironmanu i sva ta, da kažem, fama koju Ironman ima, a gde je olimpijski triatlon neko nepravedno malo zapostavljen, ja volim da dam jednu šalu, a to je činjenica, jedna brojka da desetostruko ili na stotine puta više ljudi u jednoj godini završi Ironman, nego što ide ljudi ispod 2 sata na olimpijskom triatlonu. Tako da, jedna stvar je biti brz na nekim tim srednjim distancama, druga stvar je samo završiti trku i ja naravno kao takmičar i razumem da neko ko je ušao u triatlon rekreativno, da mu jednostavno neki ultimativni cilj završetak Ironmana. Ne vidim ništa loše u tome i pre svega mislim da je to u neku ruku neki put samoprevazilaženja raznih ljudi koji dolaze iz raznih sfera života, koji jednostavno pokazuju sebi šta mogu i možda svoj porodici daju neki uzor svoje deci i naravno složit ćemo se da je mnogo, mnogo teže završiti trku koja za njih traje 15 sati nego olimpijski triatlon koji traje 2,5 sata ili 3 sata. I jednostavno ja mislim da su te prethodno navedene činjenice razlog zbog čega je taj Ironman, da kažem, mnogo popularniji, zbog čega rekreativci vrlo brzo im dosadi ta kraća distanca sprint ili olimpijski i zbog čega su Ironman trke po celom svetu ono što u suštini se nalazi u najvećoj bazi našeg sporta. Da, ono o čemu smo svakako već pričali jeste da je Ironman generalno mlad sport i da je, da kažemo, bar na našim prostorima sada u velikoj, odnosno ogromnoj ekspanziji. Reci mi, da li na našim prostorima ti vidiš, da kažem, potencijal triatlona kao, da kažem, sportske discipline koja će rasti i dalje i da li postoji podrška, recimo, odnosno da li postoji podrška na našim prostorima za, da kažem, bavljenje ovim sportom i olimpijski, ali i, da kažem, rekreativno. Da.
Pa i triatlon jeste mlad sport. Kao što sam rekao, to na, taj prvi triatlon na Koni, na Havajima, mislim da je bio 79, ako se ne varam, ili tako krajem 70-ih, 80-ih. Tada je, da kažemo, postojala lagano popularna Ironman distanca. Možda je, da kažemo, na zapadu neki najveći porast ili najveći pik bio neki 2000-ih godina, kada je u suštini, da kažemo, broj članova u Americi triatlonaca bio, bio najveći. I kod njih je praktično sad već neko duže vreme neka vrsta stagnacije, kada pričamo o broju učesnika. Ali sad, no, u državama poput Srbije, da kažemo, istočnije, ili znači jugoistok Evrope, Azija, Okeanija, znači, kod njih je u posljednjih, i kod nas, u posljednjih par godina se dešava neka vrsta buma koja se desila, da kažemo, u Americi 2000-ih. Kod nas je to bilo prvo u trčanju, pre nekih 10-15 godina, kada je, da kažemo, od rekreativnog trčanja koje je bilo ravno nuli, se desio veliki bum gde je jako veliki broj rekreativaca ušlo u taj sport. I ja mislim da je veliki broj tih trkača koji su se zasjetili trčanje maratona i polumaratona prešlo u sam triatlon. I ono što mi viđamo u posljednjih nekoliko godina je da veliki porast broja učesnika na trkama u Srbiji. Imali smo već nekoliko godina tu trku N3 Beograd, koja je, da kažemo, jedina, da kažemo, zbiljnija polu Ironman trka u Srbiji, koja je nekako, ja mislim, dobar parametar da se vidi šta se dešava sa tim rekreativnim triatlonom u zemlji. I u suštini, skoro svake godine se vidio taj neki porast u broju učesnika. Covid godina, naravno, bila malo izdvojena kao i u celom svetu. I činjenica da naredne godine imamo zvanično Ironman 73 trku u Beogradu, znači N3 trka postaje Ironman 73, je nešto što meni kao profesionalnom takmičaru koji, da kažem, celu svoju karijeru jedva čekam ili priželjkujem neki veliki događaj triatlonski u svojoj zemlji, je svako ostvarenje neke vrste sna. Znači, to što će imati priliku da se takmiči na jednoj Ironman 73 trci, koja je, da kažem, svetski brend, svetska trka na domaćem terenu u Beogradu, je nešto što pre svega me jako puno motiviše i što označava tu trku kao jedan od velikih ciljeva za, za narednu sezonu. I ja sam siguran da će da bude preko 1000 takmičara, možda i 1500 takmičara, i da će dobra procena da bude iz zemlje, iz regiona. Ja mislim da je to jasna potvrda da triatlon itekako ima potencijal u Srbiji i da itekako je malo i medijski, a uopšteno i svest o triatlonu lagano raste u ovoj zemlji. I ko zna, možda za 5 ili 10 godina će triatlon biti nešto kao što je možda tenis danas, gde naravno imamo velike šampione poput Đokovića, gde naravno ne trenira veliki broj ljudi tenis, ali skoro svi znaju i prate taj sport. Da, to je ono još jedna stvar koja je vezana za triatlon, obzirom da je toliko, da kažem, zahtevan i pre svega interesantan sport, a mnogo manje je propraćen, da kažem, od nekih drugih popularnih sportova, odnosno sportskih disciplina. Svima nam je drago što postoji, eto da kažem, potencijal na našim prostorima da se ovo pre svega pretvori u jedan sjajan rekreativni sport, a onda i verovatno ćemo, da kažem, u budućnosti vidjeti i neke profesionalne rezultate sa naših prostora koji će postati. Pa jeste, rekreativni sport i mladi takmičari su baza za neke te potencijalne velike rezultate. E sad, ajde da pređemo, da kažemo, na neku drugu fazu intervjua. Znamo da prosto, obzirom na to koliko je ovaj sport zahtevan, jedna od bitnih stvari, odnosno bitnih segmenata i tvog dana i da kažem i sezone, jeste kvalitetan odmor. Znamo da je važan za postizanje rezultata u triatlonu. Kako ti planiraš i integrišeš periode odmora u svoj godišnji trening plan, kako bi se što bolje oporavio, kako to izgleda, da kažem, na nekom mesečnom, nedeljnom ili možda čak dnevnom nivou? Pa jeste, odmor je, san pre svega, je nešto što je definitivno najesencijalnijih stvari, ne samo u mom sportskom životu, nego uopšte u mom životu. Ja kad vraćam film i kad sam bio mali, san, odnosno manjak sna, je nešto što me uvek, da kažem, jako puno smetalo. Znači, uopšte ne podnosim manjak sna. Znači, osjećaj koji imam nakon jako velika tri treninga u toku dana ili nakon jako velikog meseca treninga su višestruko bolji nego osjećaj koji imam nakon dve noći gde nisam prespavao dovoljan broj sati, nebitno zbog čega, zbog putovanja, zbog promjene zona ili zbog bilo čega trećeg. Tako da, noćni san, kao i popodnevna drenka, su dve stvari koje jednostavno odlučuju kvalitetu mog treninga. I to je nešto čemu dajem puno značaja, što mi nije vredno nikakvih drugih žrtvovanja. Znači, naravno, nije moguće svaki dan da taj odmor i oporavak bude onako kako bih želeo, ali zaista se trudim da se možda i neki manjak tog popodnevnog ili noćnog sna ne zaveže par dana za redom.
Da mi se ne desi da imam tri noći sa lošim snom i da, na primjer, da mi se ne desi da u toku trenažnog perioda imam tri dana kada ne spam popodne. Ono što je za mene, da kažem, neki minimum noćnog sna je bar 7 sati. Od 7 do 9 sati, gde je možda, da kažem, najveći prosjek između 7 i 8 sati noćnog sna, imam tu sreću da se ne budim, da i kad se probudim da vrlo brzo mogu da zaspim, što mislim da mi puno pomaže u samom oporavku i, kao što sam rekao, ta popodnevna dremka, obično nakon ručka i u tom periodu posle podnevnom, pred treći trening, koja ne traje puno, znači ja obično stavim alarm da traje do nekih 30 minuta, ponekad se desi 45 minuta da spavam, ali mnogo puta se desi da spavam samo 15 minuta i 20 minuta, a da me zaista ta dremka, da mi zaista da neku energiju i oporavi me, da se često dešava taj treći trening, počinjem s osjećajima kao da nisam imao ta prethodna dva treninga, ujutru i prepodne. I u nekim težim trenažnim periodima, kao što je bio oktobar pred Ironman Floridu, pa ja mislim da skoro pa nije bilo dana gde nisam imao bar 7 sati noćnog sna i gde nisam imao popodnevnu dremku od bar 15 ili 20 minuta. Ili bar da sam zatvorio oči pa da sam onaj, da kažemo, polusan ušao bar na 5 minuta. I ja mislim da sam došao do te faze da sam to toliko ustalio da kad se desi da ne mogu, na primjer, da sam popodne iz bilo kog razloga, da imam neku psihološki pritisak, da sad nisam odspavao, da li ću sad moći da odim dobar trening. Ja sam sam sebe nekako opterećujem u tom smislu, ali ja verujem da svaki sportista koji trenira više od 5 sati dnevno ili više od 4 sata dnevno, ukoliko ne obrati dovoljno pažnje na oporavak, da taj trenažni ritam će da opadne u nekom momentu. To su neka moja zapažanja i iskustva. Hvala ti. Mislim, moje sledeće pitanje je svakako bilo koliko posveđuješ pažnje svom režimu spavanja, ali mislim da si nam ti, da kažemo, ovim izlaganjem generalno odgovorio na to pitanje. Ali ajde, reci mi, prosto, obzirom da ti, kažem, sada si u ranim 30. godinama i postigao si u ove sezone najbolje rezultate u karijeri, da li misliš da je prosto i taj neki, da kažem, kvalitetniji oporavak, odnosno možda da li nebitno da li je to vezano za tvoj način na koji si se pristupio tome, ili prosto da kažem da si nešto promenio, da li misliš da je i oporavak prosto doprineo da kažem tvojim rezultatima u poslednjih par godina? Sigurno, to se ni malo ne dvoumim. Mislim, ja, kao što sam spomenuo, imam 18 takmičarskih sezona iza sebe, gde ja nećem se sam imao rupu u sezoni dužu od 2-3 meseca bez takmičenja ili trkanja. Znači, nisam imao period duži od 3 nedelje bez treninga, mislim, od svoje 5. godine. Što ja mislim da jednostavno ide u prilog tome da sam mogu davao velik značaj u oporavku, u vođenju računa o svom telu, o zdravlju, jer to ja mislim da je preduslov za bilo šta u sportu, jer vi ako imate neki zdravstveni problem ili ako se ne oporavite dovoljno, da jednostavno niste u mogućnosti da održite taj ritam koji je pre svega neophodan u sportu, izdržljivosti. Mislim, nama sezona traje 7 meseci, znači od marta, aprila pa sve do oktobra, novembra, zimi kada su naporni treninzi koji traju skoro 4 meseca, 5 meseci bez takmičenja, gde naravno motivacija isto ide gore dole. Jednostavno, taj oporavak je ono što pravi razliku. I, nažalost, da kažem, jedan minus triatlona je što zahteva jako puno vremena. Znači, sam trening zahteva puno vremena, priprema za trening, spremanje nakon treninga, pa onda samim tim malo i teže naći dovoljno vremena za oporavak. Ali kao što ti rekao, ja mislim da tu planiranje i možda da kažemo i ta neka rutina koju ja imam ili koji sportista ima je ono što je veoma bitno. I mislim, zaista ja sam trenirao sa puno ljudi u inostranstvu, sa mnogo grupa triatlonaca. I tekako sam uvideo razlike u režimima oporavka kod ljudi i tekako sam uvideo da neko ko ne obraća pažnju na san, ko leže jako kasno ili ko ne leže na vreme, da kažem, za svoj ritam, a ustaje jako rano jer, nažalost, rutina velikog broja triatlonaca je jako rano plivanje. I vi ako spavate 6 sati noću, a ne odmorite u toku dana, to je neodrživo. I jednostavno, jedna od češćih posledica jesu povrede. Znači, jednostavno, telo ne može da podrži sve te napore, jer mi ne treba da zaboravimo da se u toku sna dešava sav oporavak i regeneracija svih ćelija, tkiva, tetiva, mišića i da se proizvode hormoni i da, u suštini, česta pitanja koja dobijam od ljudi u sportu je šta uzimaš za oporavak, kakva ti je ishrana, suplementi. Moj uvek prvi odgovor je san je najbolja stvar za oporavak i ne samo da najbolja, nego je 3 nivoa iznad svega ostalog što je dolazi. E sad, ovo je zanimljivo što si rekao, posebno je zanimljivo za nas koji se, bar da kažem, koji se bavimo rekreativno sportom, pa neki samo trčanjem, neki plivanjem, neki biciklizmom, neki eto
i triatlonom se bave kao rekreativnim sportom. Rekao si da 6 sati sna generalno bez nekog, da kažem, dodatnog dnevnog oporavka, odnosno da kažem nekog, da kažemo, dremke ili odmora, nije dovoljno. Generalno triatlonci, odnosno oni koji se triatlonom bave kao rekreativnim sportom, su uglavnom ljudi koji, da kažem, imaju neke druge segmente u svom životu u kojima su jako posvećeni, kao što je posao, karijera, odnosno... Da, triatlon im je sekundarna stvar. Triatlon im je sekundarna stvar i obično je tu san onaj koji... Trpi. San je da kažem, taj deo koji trpi. Da li smatraš da prosto tu ipak treba da se nađe neki balans i koliko ti, eto, ti isto, ti si takođe neko ko... Ko da kažem, pravi programe treninga za rekreativce, kako ti njima, da kažem, prilagođavaš njihov trening, kako bi prosto mogli da održe taj tempo koji imaju sa karijerom i bavljenjem triatlona? Ja sam rekao 6 sati čisto jer čini se da to je nedovoljan broj sati, iako ne volim baš brojke, ja verujem isto da taj broj sati sna je varira, mislim, svaki organizam je drugačiji, ali naravno, ne postoji organizam koji može da kvalitetno funkcioniše na 5 sati noćnog sna. Ono što, mislim, što je nauka pokazala je da vremenom, kako čovjek stari, da je stvarno neophodno manje sna za taj neki oporavak, ali sa druge strane, na primjer, spomenuo si, znači, rekreativne triatlonce koji su poslovni ljudi, koji rade 8 sati, koji su par sati sa porodicom i ostaje im par sati za trening, da oni, ukoliko rade trening pre posla, što znači buđenje u 5 ili pola 6, a radi drugi trening nakon posla, što znači kasnije leganje, da je to nešto što i tekako može da uzrokuje različite probleme, ne samo zbog samog manjka sna i tog triatlon treninga, nego i stresa sa posla, koji oni imaju, koji mi prosječni triatlonci nemamo. Znači, mi se fokusiramo na trening i na odmor i ishranu. Oni imaju taj dodatan veliki stres koji je 8 sati, 10 sati rada. Tako da, u mom radu sa takvim profilom ljudi, ono što je zanimljivo je da ih ja često više kočim nego što ih guram i da oni su, generalno svi triatlonci su manje više motivisani, pogotovo znači ljudi koji dolaze iz ovaj biznis sfere, koji su motivisani pre svega uvuku to sa svojih poslovnih polja i je zaista neophodno da im se nekad ukaže na to koliko je bitno da se ne preteruje, koliko je lako ući u pretreniranost, koliko je lako ući u taj neki hronični umor gde je jednostavno hormon stresa, znači kortizol, koliko nemate dovoljno sna, prelazi tu neku granicu i to jednostavno je kontraproduktivno. Znači, to što ne donosi, ne poboljšava vaše performanse. Znači, vi ako uđete u taj neku vrstu zamora, vaše performanse padaju. Tako da, iako je, da kažem, možda veća motivacija izgleda opasnije da se trenira više, to nije takav slučaj. Tako da, zaista je bitno da čovjek sluša svoje telo i da spozna tu neku granicu, šta je produktivno, šta nije produktivno, šta mom telu treba da bi funkcionisalo normalno i pre svega ja mislim da iskrenost prema sebi tu je on bitan faktor, jer nažalost ja mislim da i tempo života današnjeg generalno u populaciji je takav da mi jednostavno često nismo u stanju ili ne želimo da prepoznamo kada telo govori stani, uspori i da nas to košta na kraju. Znači, zdravlje je ono, ja mislim, od čega treba da obraćamo najviše pažnje. Znači, ako smo dobro razumeli, prosto taj neki balans između kvalitetnog odmora i oporavka i dobrog kvalitetnog treninga koji je prilagođen, da kažemo, i nekim... svakom pojedincu je ono što je najvažnije u triatlonu. A reci mi, pošto ti, svi znamo da je triatlon prosto sport koji zahteva da se često nalaziš na različitim lokacijama, u različitim klimatskim uslovima, vremenskim zonama, prosto puno se putuje i svaki triatlonac koji se profesionalno bavi ovim sportom, da kažem, na godišnjem nivou, odnosno prosto tokom sezone, proputuje ceo svet. Da li ti primećuješ tu neku razliku između odmora i oporavka kada si na putu, odnosno kada si na takmičenju i kada se nalaziš kod svoje kuće? Pa mislim da sam izjavio više puta da imam tu sreću ili naviku, dobru naviku, da sam sposoban da dobro spavam u bilo gde, praktično u mnogo hotela idem, različitih smeštaja, apartmana i zaista, pa ne mogu da se setim da sam nekad imao problem sa snom, pre trku, nebitno, znači uvek spavam dobro. To je nešto što mi mnogo pomogu u toku karijere, međutim, to sam isto izjavio, da od kada spavam na Sport Recovery dušu, od pre sad će biti skoro 2 godine, da ono što, gde sam najveću razliku uvideo je da kad nakon nekog puta, da bilo to takmičenje pripreme, kada se vratim kući,
da je to kad uvidim najveću razliku u kvalitetu sna i u tome koliko se oporavim za 7 ili 8 sati sna. Jednostavno, osjećaj nakon buđenja mi nije isti kada, na primjer, spavam u nekom hotelu ili kada spavam kod kuće na svom sport recovery dušeku. I najbolji trening periodi koji su bili najstresniji i najobimniji koje sam radio kod kuće su mi dali vrlo jasan pokazatelj da je oporavak na zaista izuzetnom nivou, jer sam bio sposoban iz nedelje u nedelju da održavam kvalitet treninga bez da su osjećaj išli na dole ili bez da sam imao problema sa snom. Jer ono što je zanimljivo je da kada se ulazi u neki veći trening, kada se jednostavno preoptereti telo, da ta neka akumulirani umor često uzrokuje da čovjek nije ni sposoban da spava kvalitetno. Što je, da kažem, neki kontraefekat. Vi ako ste umorniji, imate veći problem sa snom. Tako da i to je nešto što sam uvideo da i u najvećim trening blokovima sam bio sposoban da spavam pod kuće na svom dušeku zaista kvalitetno i da se ujutru budim sa dobrim osjećajima pred prvi trening. Da, inače, ovo je zanimljiva stvar jako zato što pre dve godine kada smo mi Ognjena, da kažem, kontaktirali i ponudili mu, ne mogu da kažem da budeš naše promo lice, nego prosto kada smo ti ponudili da testiraš sport and recovery dušek, ti si nama odmah rekao da, ali da znate, ja generalno nemam problem sa snom i ne znam da li ću ja tu primetiti neku razliku. Tako da ovo što nam sada pričaš, prosto da kažem, je jako značajno. Prosto lako je primetiti razliku između kvalitetnog, da kažem, kvalitetne podloge za spavanje i nekvalitetne kada ti imaš problem sa snom, ali nije to tako lako kada dobro spavaš generalno. Da. Mislim da taj trening i taj stresovi trening koje mi imamo, da oni jednostavno bolje filtriraju, to jest omogućuje nam da možda lakše možemo da osetimo tu razliku u kvalitetnom dušeku ili jednostavno u kvalitetnom spavanju. Hvala ti na tome. E sad, prosto ono, već smo pomenuli to kroz čitav da kažem, razgovor, ali između treninga i takmičenja, koje uglavnom zahtevaju putovanja, zahtevaju puno posvećenosti, sam si rekao da jedan trening profesionalnog triatlonca traje maltene kao radno vreme prosečne osobe, na dnevnom nivou i to onda tako svaki dan, prosto nemaš ni, ja ne da kažem, vikend odmora. A obzirom da si od skoro i tata, odnosno imaš porodicu, zanima me kako je tvoja porodica integrisana u tvoj profesionalni sportski život i kako i kada nalaziš vremena za njih? I za malu, kažem, cijepicu. Da, mislim, triatlon je, opet spominjem, nezahvalan sport uopšteno za sve stvari koje nisu vezane za samo plivanje, vožnju i trčanje. Vreme koje ja mogu da posvetim porodici i koje provodim sa porodicom je u suštini vreme između treninga. I naravno u toku noći kada svi odmaramo. Tako da, na primjer, sada nismo snimili, ali znači dolazak nakon plivanja, doručak i to vreme do vožnje, na primjer, u tipičnom danu je vreme kada provodim vreme sa ćerkom. Posle podne isto takođe vreme između vožnje i trčanje je vreme kada mogu da posvetim porodici i predveče pred njeno spavanje, naravno ona leže ranije, je takođe još, da kažemo, treći segment dana gde ima mogućnost da se družimo, ali naravno da i takako i moja žena i ćerka i ja osetim možda nedostatak vremena koje bi želeli, ali jednostavno ova profesija i ovo zanimanje su u neku ruku sebični i svesni smo svi toga i jednostavno to je nešto što na neki način sve trpi na svo troje, da kažemo, ulažemo, da kažemo, neki napor da to sprovedemo na najbolji način, da iskoristimo to vreme na najbolji način i svesni smo svi da ova moja profesionalna karijera neće trajati doživotno, niti do 60-65. Godine, kad obično ide u penziju, tako da znamo da čim završim profesionalnu karijeru da ću biti sposoban mnogo više vremena da posvetim njima i jednostavno više vremena ćemo moći da provodimo zajedno. Kada sam na pripremama i nekim dužim trkama, to je u suštini najteži period kada neka se desi nedelju, dve ili čak i mjesec dana, nisam pored njih i naravno tada je vjerojatno i najteže i meni i njima, ali kao što sam spomenuo, ja mislim da mnogi drugi poslovi su višestruko teži i mnogo veće žrtve podnose mnogi druge, mnogo veći broj ljudi u drugim nekim branšama, tako da, jednostavno, to je život i svi moramo se prilagodimo. Eto, pomenuo si da kažeš da si baš zbog tih intenzivnih treninga i priprema često odvojena od porodice. Koliko te oni često prate na tvojim takmičenjima, odnosno i na tim, da kažem, pripremnim periodima? Pa žena je išla na više priprema i trka ranije, međutim, od kada se rodila ćerka moja Ela,
Naravno, najdalje je mala, ima godinu i po dana, tako da u suštini nije baš pogodno da ona putuje sa nama. Išla je samo na dve ili tri trke, u kojoj su naravno u Srbiji u blizini, gde smo mogli da idemo autom, jer ipak ni nama u interesu da je ne mučimo, ona niti zna šta je triatlon, niti je zanimljivo, niti drži mesto, tako da 4 sata da stoji pored staze i da me gleda, to nju niti interesuje, niti zna o čemu se radi, tako da, ali naravno, jedva čekam kada će doći moment u narednih par godina, kada će ona biti svesna, kada će znati šta je u stvari tata radi, pa da mi daje i podršku na samoj stazi. Da, ali je sad u onom, da kažemo, periodu kada je na neki on, na svoj način onaj deči isto jako, da kažemo, aktivna, tako da pretpostavljam da vam je zanimljivo kada ste kod kuće, odnosno kada provodite vreme. Sa njom nikad nije dosadno, zaista puna energije i ko zna, vidit ćemo. Naravno, mi nikad svoje deco nećemo gurati u sport, niti ćemo im nametati bilo šta što smo mi radili. Znači, ja u neku ruku možda i ne bih volio da se bavi triatlonom, ona je jako naporan sport. Koji možda na kraju dana nije ni najidealniji za zdravlje, ali ako bude žela, naravno da će dobiti svu podršku i da će im biti drago da možda krenemo im stavljati. Eto sad mi kažeš da kažeš mi našu decu nećemo gurati u sportu, to znači da možda planirate da kažem proširenje porodice? Pa nikad se ne zna. Nikad se ne zna, da. Super, hvala ti Ognjene na izdvojenom vremenu da porazgovaraš sa nama. Hvala ti što si, da kažem, ove dve, sada skoro dve godine posvetio pre svega testiranju, da kažem, naših proizvoda i drago nam je ako su na neki način doprineli tvom profesionalnom razvoju i boljim rezultatima. Što bi se reklo, mi idemo dalje, ti ideš dalje, pratimo tvoje rezultate. I ono što nam je jako drago je što te imamo kao nekog koji je pre svega ne naše promo lice, nego partner koji svojim, da kažem, značajnim rezultatima i značajnim komentarima, odnosno statistikama, doprinosi tome da i mi budemo bolji. Hvala vam na podršci, ja sam to spomenuo i prvog dana, zadovoljstvo je biti uz jedan brend koji promoviše takve vrednosti koje mislim da se dosta slažu sa onim što ja promovišem i što radim. Tako da siguran sam da nas čekaju mnogo godina unapred uspešne saradnje na obostrano zadovoljstvo. I evo recimo i samo za kraj, ako imaš, da kažem, jedan cilj, odnosno jednu stvar koju si zacrtao sebi za sledeću godinu da postigneš, šta bi to bilo? Pa evo, spominjao sam Ironman 73 u Beogradu, to je definitivno, ajde ne budem skroman da kažem podijum, ali naravno daću sve od sebe da se spremim i da uradim trku koja će mi možda otvoriti vrata da pobedim to prvo izdanje Ironman 73 trke u Beogradu. Hvala ti još jednom, Ognjene. Hvala tebi.